Jezive reči, Maja Marinković i Filip Car vodili su ozbiljan razgovor o njenoj potencijalnoj trudnoći. Šta ćeš ako sam stvarno trudna, pitala je Maja. Šta ću? Obešenog ćete me naći, visiću i ja i ti, rekao je car. Meni je super, iskreno, pusti se, ni stresiraj sve. Biće to jedno lepo dete, zima došla i ja ne smem da se prekladim jer sam u drugom stanju i treba da vodiš računa o nama i postaviš se uzbiljnije kao muškarac, rekla je Maja. Nije smešno stvarno, jel imaš naznake da ćeš dobiti ciklus, rekao je car. Ne, inače me boli stomak, budem nervozna, plaću mi se, budem nepodnošljiva. Ja bih volela da ne dobijam, rekla je Maja. Valjda osjećaš nešto, žensko si, rekao je car.